Ovdje je najveća gužda stala, u ovom dijelu je. Guraju se godine. Evo, Ermina odustala, otišla. Jer ako vidi, moje patike tamo. Evo nas ponovo u Beloj kući, nastavljamo sa pitanjima gledalaca, sljedeće pitanje za Čorbu. Rekao si Matoroj da te nervira Ša jer sklanja Taru stalno od tebe. Dobro. Zašto ti je toliko bito da vas dvoje uopšte imate komunikaciju? Pa zato što Milane, lično njegov taj stav je meni malo čudan jer ja nikad nisam ništa konkretno uradio da ga isprovociram. Mislim da malo previše tripuje na neki način da možda treba malo da spusti loptu, da ne gleda to tako. Jer u suštini ja sam i pre toga rekao mnogo puta da je Tara meni draga i da je volim i da sam bio protiv te njihove veze, ali kad se već desilo onda sam to i tekako podržao. Tako sam i pričao sa Ša. Tako da mislim da malo... Zar ne misliš da ovo izrečeno sad što pitaj gledalci nije direktna provokacija? Znao si da će se to čuti. Možeš da mi ponoviš moj... Ovo sad što si rekao Matoroj, zar ne misliš da je ovo direktna provokacija? Pa očigledno ovdje sve što radim je provokacija, tako da bi podržao tvoje mišljenje da je ovo provokacija. Hvala. Ša? Pa gledaj, ja ne mislim da je provokacija, ali opet zašto bi njemu smetalo to ako nema tu ničega, mislim, konkretnog, ako nema nekih osjećanja ili bilo čega drugog. Evo, ja čisto to pitam. Ne, ovo nije provokacija, ovo te pitam najiskrenije. Znači, čim tebi smeta to da te boli uvo za nekoga i da ti je neko, eto, bivša devojka... Konstantno me uzimate usta. Znam. Konstantno, a ja ništa konkretno ne radim. Znam, ja sam ti rekao... Zato mi to smeta. Ja sam ti rekao i onda kad si me zamolio, ajde samo, brate, da me ne uzimate usta, ja sam rekao, ok, samo kad prestane taj odnos, neće biti potrebe. Previše mizerno i prejeftino da misliš da ja tu im radim nešto za provokaciju. U svakom slučaju ovde. Ne to, nego, evo, ja mogu samo da navedem primere šta je meni smetalo. Kad god sam se posveđao sa Tarom, ti to znaš. Sada, da li je to drugarski, ti to gledaš skroz drugarski, a meni to, recimo, smeta. Kad god sam se posveđao, bukvalno ti si bio prvi koji je bio tu uz nju i koji je savjetovao... Da, koji si mi dao do znanja još kad smo bili u izolaciji, tako sam prestao. Ali tata me savjetovao, mi govorio, pomiri se, spustite loptu, vidiš... Ne, naravno, i sa mnom je pričao uvijek fino. Da, je zanimljivo. Matora, možeš ti da ustaneš? Meni je samo, kažem ti... Šta mi je pričao i sad ću da ispričam. Čorba mi je rekao da prosto Tara i on se kapiraju i da mu jednostavno smeta što konstantno ga ubacuju u priču, ništa ne radi u tom smislu, a opet mu je Tara i draga. Znači, draga mu je kao osoba, kao prijatelj, kao drug. Ajde, ti postavi na mesto Ša. Ne, sad ću ti objasniti, da, evo. Ja smatram da, to sam i pričala sam sa Čorbom, bilo kakva, to što Ša kaže, ne smeta mi, ja volim Čorbu. Da, smeta mu i on jednostavno hoće tu da izbalansira, ne postoji balans. Ali čak što više preteruje nekim stvarima. I Tara je isto stavio do znanja, očigledno, mu to toliko, da ne mogu da imaju komunikaciju nikakvu, da ne mogu da budu prijatelji. Ne mogu, jer kada bi bili i prijatelji, kada bi provodili vreme, pušili pljugu i sve, sve bi mu to smetalo. I smetalo mi je to, da. Znači, ja nemam starom nikakav kontakt. Da, ali samo da mi ne gledamo. Oni kao zajed, kao spoj, meni se obrate. Tad imam odnose i komunikaciju s njima. Pojedinačno samo sa Šajom. Ja to znam, ali, na primjer, sve ovo što se dešava ovih dana i što ustani, što Nenad priča Tari i što pričaju i Čorba i Tara, ja znam i kad je bilo to oko sada mesečice i svega, prosto samo će sve više i više da se produbljuje i bit će još veći i veći problem na kraju. Ne daj Bože ima da dođe do ozbiljne svađe, jer vidi se kuda ovo vodi. Ne vodi. Znači, prosto, ogradi se zbog sebe i kraj priče. Zabolene kurec, ne ograđujem se više. Ako Ša smeta... Zato što ništa ne radim, druže. Pa ništa ne radim. Nema kontakta ni... Nema kontakta, ništa nisam uradio. Stalo mi uzimate usta, ovdje mi uzimate usta, ovdje ništa ne radim. Dobro, evo, okej, ako se posljedio sa Tarom, očekujem da ne prilazi. Daj, stanem ovdje u čošku, da gledam u zidovak. A možeš da isluštuješ, brate, kad se posljedio sa Tarom, da ne prilazi. Dobro je rekao. Znači, ako Ša zamera Tari komunikaciju, bilo kakvu sa njim, meni je sulud onda i da on ima bilo kakvu komunikaciju, onda treba Ša da ispoštuje tako sulud. A ne viče, Čorba je super, Čorba je Tari i da nema apsolutno nikakvu komunikaciju sa njim. Ako ćemo toliko da gledamo realno. Drago je njemu u fazonu kao, ako ti već imaš konverzaciju... Nije, ja nemam problem s tim. Ne. Znači... Ne. Ja, ti stalo prema govoriš, ti prvi govoriš da je dobar. Milane, a to je stvarno kad Tari nema te
taj vibe, nema to. Znači, evo i vidiš da je ovo. Ne, ja znam, ali ne možeš onda kaži ovako, Šam, budi direktan, Tara, to, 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 Čorba, ti, to, ne možemo ni da se družimo, da budemo dobri, imamo poštovani kraj. Ja se ne družim ni sa kim, Milana, ja se ne družim s Tarom uopšte. Nemamo eye contact, znači mislim, ne gledamo. Što meni Ša kaže, Čorba je okej, ja Čorbu volim, a kad treba da se nabije Tari nešto na nos, uzima mene. Ne nabijam ja Tari na nos, nego nabijam na nos to kad ima kontakt sa tobom. Opsednuta je Čorbom ili obsesija, ne znam šta si u koju sredeću. Da, tako deluje, da. Onda nemoj ni ti Ša zbog nje. Gledaj, čekaj, a kako ti meni ovo, ajde, ajde, pošto si rekao niste imali komunikaciju, meni je to smetalo, šta znači ovo, šta je ovo značilo? To je bilo mahanje kad smo se ti još muvali, ja sam ti rekao. Ja sam dok smo se muvali, ne, dok smo ti bili, ti ja bili zajedno, čak si mi ti rekla, Tara. Dok smo se muvali. Čak mi je Tara, ne, Tara, ja pričam iskreno. Kad smo bili zajedno, rekao si mi... Pa bila je šala. I dok smo bili zajedno, rekao... Ne, bila je šala, pa mogu da kažem. Okej, dok smo se... Bila je šala dok smo se ne nadjeli. Evo Čorba, znam šta je meni rekla, znaš? Čorba, znam šta je meni rekla dok smo bili zajedno. Bila je šala dok smo se ne nadjeli muvali. Ja samo kažem da ovo više ništa ne shvatam ozbiljno. Ovo je sve izmišljen svet. Ko shvata ozbiljno, ko se nervira, nek se nervira. Ovo za mene nije ništa ozbiljno. Ali ja mu kažem, meni Čorba kad je rekao, ja sam krenula na cigaretu, Čorba je rekao, pa deći recimo ja sam rekao, juj, izvini, ne treba tebi tako da se obraćam, izvini, molim te, okrenu se krsti, čovjek kaže, izvini, molim te. I to pre mjeseci po dana, volim te i to. Ti mi za to slučaj. Volim te i to što je izrečeno kad je neku pesmu pevala, on kaže, pa i dalje, tako, ona kaže, ne, ne, ne. Rekla si, ne, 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 ne možemo tako. Meni ovo ništa ne postoji. On je rekao, okej, okej, samo da znaš to, to mi je Tara prenela. I kako ja, znajući sve te stvari, da budem imun uopšte na to. Prvo, kontakt sa bivšim dečkom, to ne postoji, to je nemoguće. To je to. Mene to smeta i to treba stati. Što se tiče generalno mogi Čorbu, odnosno ovde svaka devojka, mislim, Maja, baš jučer prekoče, rekao, ja sa ovo Čorbu imam poslovnu konekciju. Maja, meni je to, ja pričam o Tariša. Ne, ne, kažem što je Maja rekla za Čorbu. Ja sam to pričala još... Tako. Da, ja sam to pričala još pre 2, 3, 4 mjeseca kad smo mi još već raskinuli. Čorbu i ja, čak i dok smo bili zajedno, smo bili neke totalno neke druge teme, neke druge priče. Više se svodilo na neko to drugarstvo, na neko to, da kažemo, savjetovanje, poveravanje i tako dalje. Manje se svodilo na neki emotivni, ljubavni odnos. Na kraju se tako i završilo, mi smo ostali u korektnim odnosima. Što više, ja sam i ne gledam ga uopšte kao osobu sa kojom sam imala nešto, poljubila se, spavala u istu krevet i tako dalje. Uopšte ga ne gledam kao bivšeg dečka, ni to mene gleda kao bivšu devojku. Čorba je meni isto tako, slično tako mi je nešto rekao. Ne znam kad je to bilo, sedeli smo ovdje za stolom, bila neka svađa, bio neki haos. Meni je Čorba rekao, krivo mi je što ne mogu da imam odnos sa tobom normalno, cool, ortački, kao što imam i sa Ša. Krivo mi je zato što se sve tumači pogrešno. Ti si meni draga, znam da sam ja tebi drag. Nema nikakvih osjećanja, nema ničega. Čisto ono, ima, što je on sam rekao. Postoji još jedan detalj što meni Tara rekla, ali to neću iznositi. Dobro, majko sveta, Bože me sačuva. Pa ti sam znaš da Tara neke stvari radi namjerno da bi tebe nervirala. Sjeti se od momenta kad je bila da previje ruku, kad je rekla tražio mi broj onaj što je polomio nogu, a tebe će to da isprovocira. Tako da ima i to u vidu, ti kao malo mudri i 20 godina stari. Razmišljaj malo. Nebitno, ali razmišljaj ti malo da meni to smeta. Ja ništa nisam uradio. I ti ne postojiš. Ja ne postojim, vi svi ne postojite. Još 2 mjeseca postojite. Znači, ovo je meni nestvarno. Ko može da sebi? Ko sebe troši, ko sebi hoće da izludi glavu, nek izludi. Vi za mene ne postojite. Ti Tara ne postojite. Niko ne postoji. Ja stojim za toga da mi je... Ništa ne postoji. Ja stojim za toga da mi je krivo. A shvatit ćemo kad izađemo gde postojimo. Naravno. Na kraju svega... Tako da ništa me ne interesuje. Na kraju cijela... A ne, nije to pretnja, ja to ne kapiram kao... Ne, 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 nisam ja, ali neke stvari... A misli sa Tarom i to, da će se čuti. Ma ne, ni to! To mogu vam za 5 života u nas. Nego kad ja sedem, brat, ti zapalim gde mi je mesto, onda sam svak shvatam da postojim. Na kraju cijela ove priče... Gledaj, evo ni Marko ne zna jedan detalj. Marko, ti ne znaš isto jedan detalj koji ja znam. Ajde, druži, koji meni apsolutno daje za pravo da tu nema kontakta više nikad, nikakvog. Meni je, ja sam rekao to i... Ne, ne kapiram ja ovo, da. Dobro, neću ništa pričati. Meni zbira mogu da se oglašam. Pa tebe neka, ajde, evo priča, ja Čorbi kažem. On je rekao da se više neće ograđivati. Neće da se ograđuje, ali naravno ako priča... Ja neću nikog da provociram ovdje s namerom, ali neću ni da se opterećem, jer ja ne postojim. Ne trebaš. Evo, ja mogu jasno i glasno pitam Milana, da smo se mi uopšte pogledali na bilo koji način, da li sam mu se obratila na neki umiljat, nežan način, on meni ne postoji, postoji neka ortačka priča. Ma nemaš ortačka priča, što je rekao, dečko, ne, kada imam... Oni kura, sve ne sve. Vi nemate duše, kada imamo bivša devojka ovdje. I da ovdje ti izmisliš da je on pogledao nju kao što je znamo da prvo pao. Pa kada su je spomenuo žene u ženi jebala na lajku. A ne da ti da kareš, sve moje, da njegu
bivši dečko je bivši dečko, ne postoji. Ja mislim da je najbolje rešenje da ovi ljudi ovde shvate da ja ne postojim. Ja nikom nisam pretjerao, najbolje da ja da mene ne vide. Ja nikog ne fotkam, ne pipkam, ne čukam, ne šaljem srca. Znači najbolje da shvatite da ja ne postojim. Spasite sebe, kerete i nervoze. Čorba ne postoji, on je duh koji ne postoji. Što se tiče mojeg čorbenog odnosa oboje, stojim iz toga da nam je krivo što smo se uopšte smuvali, zato što i tada što smo imali bilo što, što smo mnogo bolje funkcionisali kao neki drugari. I sam je rekao da ga od 99% ljudi ovde u kući niko ne kapira, jedino ja, mislim za te gluposti neke njegove. Imali smo te neki ortački, kad kažem ortački, kad god imamo komunikaciju, nigde se ne vodi ka tim nekim ljubavnim sestom. Sve to dobro, meni se bilo u vezi, sve to super. Znam, ali on meni priđe, kaže, gledaj vam povijek zmesečnih, ne raduj meni. Završi da narkoma se vodi oko kuće. Momak, jedan kroz jedan, to nema brema greške. Miće on Nenadu pomogne da im s amatorom pomožu od čorba i amatora meni pravi iznenađenje, pomože Nenadu. To je najmanje bitno, to je najmanje bitno. Da li on tako ima lošu nameru pomagao da me Nenadu meni da meni nisi Nenadu? Imaš tu najveći problem. Zato što nisi mnogo si osetljiv i mnogo... Nije siguran u sebe. Ne, ja sam siguran u sebe. Značaj u nekim stvarima. Nije znao da umarevo je stanje. Ne vučite me za jezik da kažem detalje. Nema veze, slušaj. Ne želim da kažem. Ali nije samo... Nije sad u pitanju samo ovaj naš odnos, nego kažem ti u svemu. Ne, meni smeta vaš odnos najviš. Nekim stvarima koje ne te mi priča. Ne da znači na kvalite torte, nego sad čin, a ne, a sada se čorba bila prva voda. Da bi poštedao sebi vaš odnos. Ja sam ne. Ali meni, bilo kakav kontakt sa bivšima, bivšom, kako god. Božu, da se vam bravo. Ne je bito da ste se pomiri sa lijevo. Evo da isključimo mene. Dobro. Ti reaguješ ovako i mnogo gore na neke nebitne stvari kao što za ono zbroj telefona i noga u gipsu. Ti na to reaguješ strašno. Dobro, što je moja stvar, ali ti si ovdje, brate. Ali ja tebe kao ovdje, ja sam ovdje. Ali ti za to si reagovao mnogo gore nego za mene. Da, i posle, jebote, tara. Gledao se ne... Ne, ja ne želim nešto da... Ako ti, hoćeš ti da kažeš. Ne vole se, naravno. Ili da ne kažem ništa. Neću da kažem zbog tebe. Zašto imam apsolutno pravo uopšte, brate, da ne želim... Pa ne znaš, a ja znam što si ti mene... Ne, to. Pa ne to što mi je rekla Tara, mogu Marko da šapnem ako hoće Tara uopšte, ako ne, neću. Ja ne znam ni na šta misliš, na šta ne govoriš. Ja znam. Ne znam da sam ja nešto pogrešno uradio. Ne, nisi ti, oboje. Oboje.